U nebeskoj liturgiji se govori o tome kako Sveti Sava služi se liturgija u Carstvu nebeskom. I onda služi Sveti Sava i Sveti Pavle i evanđelisti, Gospod načalstvuje i služi se liturgija, dakle, u raju. I na kraju liturgije svi prilaze i celivaju Hrista. Pozdravljaju se sa njim. A Sveti Sava došao i klekao pred Hrista i neće da ustane. I prilaze anđeli da ga dignu, međutim on sve kleče na kolenima. I Gospod ga pita, šta se dešava, reci mi, čedo moje, Nemanjiću Savo. I onda ga pita ga kakva je vera u Srba. Da li mi dižu zadužbine, da li devojke drže devojaštvo, da li momci su ovakvi, znači svega onako potanko ispita i Sveti Sava mu odgovara situaciju kakva je realna, kakva je i danas. I onda kaže, Gospod svojim mislima potrese nebesa, pa pusti glad na zemlju Srbiju, pa pusti ovo, pa pusti ono, sve veća nevolja od nevolje. Zakukaše Srbi u nevolje, ali se živog Boga ne cetiše, niti Boga, niti svojije greha. A sve Savo na koljena kleči, ne htede i dalje ustati. I tako ide nebeska liturgija, dok na kraju Gospod ne odreši satanu i ne pusti, kaže, pljunu oganj i zadovi žvala, pa se sruči na zemlju Srbiju, sve popljuva što je osvećeno i tako da vam sad ne pričam, slušat ćete, čućete kako je to onako moćno. Nema potrebe govoriti i objašnjavati danas ljudi koji pričaju kako je u zemlji Srbiji, pa onda vidimo nekog na internetu koji priča u Srbiji je danas ovako i mi svaka mu čast, neka je rekao. To je Vladika Nikolaj rekao davno. I rekao šta će biti sa nama i kako će nam biti ako budemo dalje nastavili tako. Sve dok nije pustio pomor, pa kaže, zgrči majke nad koljevke prazne i krvave. I u jednom trenutku Sveti Sava viče, dosta, Bože, dosta, poštedi ostatak. I onda Gospod krizu popustio, a Srbija peva aliluja, aliluja. Dakle, nas ili biti neće, ili će nas biti kako trebamo. To je činjenica. Mi možemo postojati samo kako smo osnovani kao pleme, kao narod da postojimo, a to su Nemanjići odredili i utkali. Da postojimo ne sebi, nego Bogu. I tako da postojimo jedni drugima. Ako tako ne budemo postojali, Srbi postojati neće. Ja vam ozbiljno kažem, ovo što sam rekao tamo u emisiji, što ste slušali, sve škole ovde u okolini su se zatvorile. Sve ove seoske škole, znate kakve su škole? Sada da odemo do sela Kopusina, ima jednu prelepu školu od kamena. Stvarno lepota da vidi čovek takvu školu, jako lepo dvorište, sređene sve. Godinama se održavala veštački škola sa jednim đakom. I ta škola ne postoji. Jedan đak u školi, dolazi učiteljica zbog jednog đaka, nastavnica engleske, veroučiteljica, onda, kako se zove, ona spremačica škole i još ne znam ja ko već tu dolazi, samo zbog jednog đaka. To selo nema prodavnicu, to selo nema budućnost, jako teško doći do njega, mogu samo napraviti vikendice i tako dalje. Od 7 i nešto hiljada sela, oko 6.000 sela su pogašena u Srbiji.
To su sela koje su zatvorene. Groblja se samo šire, idite na bilo koje groblje i pogledajte i vidjet ćete. Mi smo narod koji ne nestaje. Mi smo narod koji izumire u hiperbrzini, neverovatnoj brzini. I mi dalje ne hajemo. Baš nas briga. I dalje krivimo druge. Nećemo da rađemo decu. Jako je teško mladima da nađu jedni i druge. Ljudi moji, pa šta je potrebno da se dvoje nađu, da se vole i da začnu brak? Potrebno je da on to želi, da ona to želi. Šta vi mislite uopšte? Šta je ljubav? Mislite da je ljubav neka posebna emocija kad ti se ujutru budiš, jedva čekaš da vidi? Nema to veze s ljubavom. To je zaljubljenost, neka mladalačka, ta hemija, ti žmarci, ti leptirići u stomaku. Zreli ljudi, mislite da ljudi 50-60 godina i dalje imaju te leptirići u stomaku? Jedan čovjek me pita, oče, kako da razlikujem ljubav od navike? To što sam ja navikao sa svojom ženom da pijem kafu i volim da pijem kafu ujutru, da li je to ljubav ili je to prosto navika? Da ja to volim i tako dalje. Ljubav je žrtva. Ljubav je kada možeš da uzmeš sebi, a ti to ne uradiš, nego daš drugome. I to ne zahteva nikakvu emociju, nego zahteva posebno postojanje tebe kao nosioca ljubavi. Vi razumite to? Ako vi nemate ljubavi u vašem životu, taj drugi koji dođe, neće se ljubav stvoriti sama od sebe. Neće ljubav postojati između vas dvoje kao nešto posebno i sad vi, eto, osjećate ljubav. Nema od toga ništa. Ako vi niste čovek ili žena, i žena je čovek, koji nosi ljubav prema deci, prema tvorevini, prema celome svetu, vi nikad ne možete imati ljubav prema drugome. Čovek može voliti svaku ženu. Sa svakom ženom i sa svakim muškarcem se može biti u braku. To ne zahteva nešto posebno u celo tome. A šta vam je dokaz? Hoćete dokaz? Evo vam dokaz. Dokaz je, ajde da uzmemo od postojanja naše zemlje 800 godina postojanja naše zemlje. Mi smo ovde, zahvaljujući 800 godina postojanja toga. Dovede ti mladu i kaže, ovo ti je žena. Prvi put je vidiš. Prvi put, čoveče, ne znaš, nisi mogao da je biraš, nema tu nikakve hemije, nema tu ništa. Oni se vole. Kako se vole? Da li je to jao dušo, jao pile, jao kuco? Nije to ljubav. Nije ljubav kad ti ustaneš i volim te ženo, volim te mužu, jao, mi se, znaš, mnogo volimo, mi se slušamo, mi se pomažemo, on meni tamo radi sve, da vidiš, to je ljubav. To nije ljubav. To je organizacija posla. U najbolju ruku. Ljubav je žrtva, ljubav je kada čovek zna svoj smisao. Ja sam muškarac, imam svoju ženu, imam svoju decu, domaćin sam u kući i ja znam moje obaveze. Moje obaveze su kao domaćina, da sve bude na svom mestu, da drva imam za zimu, znači da dolazi zima, mora da se greš. Dolazi slava, treba te ljude tu poslužiti nečim. Znači treba se peći rakija, treba se kuvati, spremati vino, treba se obaviti svinjokolja, da ćeš da ti toviš svinje pa ćeš da kolješ. Dakle, obaveze muškarac žena mora da zna. Ako će moja žena da sprema kuću samo kada će da dođu gosti, od toga nema ništa. Mi ćemo u najvećem delu godinu da živimo u prljavštini. Kuća mora da bude uvek spremna, uvek čista, ne znaš kada će gospod naići. Ljubav je kada deca priđu i pomognu mami da opere sudove. Kad pomognu tati da pokosi travu, da zalije plastenik ili nešto, to je ljubav. Dakle, ako smo ljudi ljubavi, mi ćemo moći da održimo brak. Zašto ima ovoliko razvoda brakova, a svako bira s kim će da uđe u brak? Voleli se dvoje mladih, pa se više ne vole. Kako to? Kako možeš da se voliš nekim i onda ga više ne voliš? Šta si ga odvoleo? Jer postoji ta mogućnost odvoleti nekoga. Znači da ga nisi voleo.
Možda si voleo osjećaj da imaš nekog pored sebe. Možda si voleo tu ideju da je ta žena koju su mnogi tražili sada tvoja. Ili taj muškarac sada tvoj. Možda si volela ideju da imaš nekog da ne budeš sam ili sama. Ali to ne znači da si voleo tu osobu. Voleti tu osobu znači dati život za nju. I obrnuto. I zamislite vi da vi imate sada nepunih 20 godina i da smo ja recimo seo sada sa Vladom i da kažem ti imaš sina za ženidbu, ja imam ćeru za udaju i nas dvojica rešemo, popijemo, on vidi ćeru, ja vidim sina, vamo tamo, tu se dogovorimo, isprebijamo se, što kaže naš narod, pogodimo se sve i svadba. Mladoženja još nije vidio mladu. Onda u novija vrema bilo je upoznavanja. Setite se Milorad kad je došao na upoznavanje pa begu u treće selo, neću da se ženim. A oni juri ga, pa ga vode kod vračare, pa kod doktore, pa kod popova, pa kod svi, s njim ništa nije u redu. Neće su, da, pa da nije, ne daj Bože, nastan, daleko bilo, neće da se ženi. On se zaljubio u neku tamo, ne, hoću samo nju. Ovo vreme je sada došlo do toga da ja mogu da biram koga hoću da uzmem. Znači, nema blagoslova oca. Baš mene briga da li će moj otac da blagoslovi to što sam ja u vezi sa ovom. Drugo, ja toliko menjam te devojke da moj otac ne stigne ni da upozna ni jednu od njih. Sad to tako normalno. Pa onda odeš naveče, imaš jednu devojku, ne znaš joj ni ime, čak i spavaju zajedno, ni ime ne znaju jedno drugome. Šta će u braku da radi? Oni su sve otkrili, oni su sve dobili. Šta brak ima novo za njih? Dakle, samo i jedino samo ako mi postanemo kao, da kažem opet to, nosioci ljubavi, moći ćemo da volimo sve. Naše srce će biti veliko za sve ljude. E sad, naravno, u ovom teškom vremenu, u ovom vremenu u kome se nalazimo, više to ne ide tako. Ne može otac Peđa sad da kaže ti s tim, ti s njim, ti s ovo, vi ste muž i žena i sad to je to. To bi moglo, da ste vi drugačiji. Odmah bi naišli na osude vaših prijatelja. Recimo da ste se upoznali na Facebooku ili na Instagramu, to je cool, to je super. Ali da su vas upoznale baba i deda ili neki sveštenik ili to, već nije u redu. Imam ja jednu sestru koja je od malena htela da bude, to sam pričao možda, ali eto, pogledam ovaj trenutak da vam opet ispričam, koja je čitav život maštala o tome da idu u manastir, bude monahinja. Ona je kao dete maštala i njeni su dovodili redom momke, ma ona nije htela da je pogleda uopšte, oni sede za ručkom, upoznaju se, pa eto vidiš ovaj je otakav, neću uopšte da razgovara, ona momka pogledala nikad nije. Imala je duhovnika koji imaju ga dalje, koji je rekao da nisi ti za manastir. Međutim, ona i njena drugarica se odluče da bez blagoslova duhovnika, jer šta zna duhovnik? Ja to hoću, ja to osjećam, to je poseban priziv od Boga i ja idem u manastir. A moj duhovnik ne zna on to, ne može on da zna šta ja osjećam. Dobro. I oni odu u manastir, njih dve. Bile su možda 2 meseca i pobegle su iz manastira. Ceo život ona živela u iluziji da će ona bude monahinja, da će to da bude njao njoj super, evo ptičice divno pevaju, ona čita tamo nešto, vrti brojanicu, to ja kako je to divno. Ne ide to tako. Oni te baci u kuhinju, brale, više ne znaš ni da radiš u restoranu, kuvaš za njih 20, 30, doručak, večera, posluženje, nikad nisi izašao, kad odeš na liturgiju samo da se pričestiš, onda duge službe nekad budu, pa ovo ono, čovjek se pita pa da li ja želim stvarno ovako da proživim ostatak života, pa onda dođu mladi bračni parovi sa decom, pa ti se uvrti u glavu sve i svašta, pa krene da ti se ispituje ceo životni tvoj put. Nije to baš tako kako su oni mislili da to jeste. Jer ako ti nemaš Boga u ovom životu, sad ovako, sad u ovom trenutku, gde god, šta god da si, nećeš ga imati u manastiru.
Ne ide tako, isto kao i sa ljubavlju. Ako nisi čovek ili žena ljubavi, nećeš imati ljubav kad drugi dođu. Zato se ljudi kad ne podudaraju. I kad se upoznaju, ne zavole se. I ona se vratila iz manastira i njena drugarica i došla kod duhovnika i ispoveda kako, eto, to nije baš kako ona zamišljala. I on kaže, sad si zrela. Ovo je Rajko, moje duhovno čedo. I njih dvoje se upoznali. Koliko Ivana imaju dece sada? Troje. 3 sina, ali tako beže? On je profesor na akademiji, vajar i ako to išta znači za ljubav to nema nikakvog smisla. I vrlo im je težak život bio, a njih dvoje ruku pod ruku sa svoje 3 dece i gura i gazi. To je to. To je ljubav. I to nema veze sa emocijama. To nema veze sa nekim posebnim. Ljubav je kada se muškarcu ponudi žena, a kada on nađe snage da je odbije. Iako sve u njemu govori da je to super, da je to trenutak, da to treba da uradi i tako dalje. I on kaže ne, to je ljubav. Gospoda je izdao Juda, jer ga nije voleo. On ga nije voleo. Petar je pogrešio samo, uplašio se i pokajao se. I na kraju je dokazao da se kaje kada se odrekao Hrista 3 puta i posle stradao na krstu za njega. Znači, grešimo. To je ono što sam vam pričao onom demonu koji ide i grešne ljude ubija. Ja sam porota i sudija. Vidiš lopova koji krade, on nije dostojan života. Možda će se pokajati. Ne, takvi ne treba da postoje, treba ih ubiti. Razumete kako menja svest ljudi? I onda za koga ta vlast, recimo, kaže da je terorista, da je nedostojan, automatski masa želi da on umre. I pravimo jedan legalizovan klinč na bilo koga ko se njima ne smije. A to tako ne može. To tako ne sme da bude. Svaki čovek je ličnost. I mi moramo pogotovo da se molimo za takve još više. Da ih volimo. Jer ti ljudi su takvi zato što nisu imali ljubavi u svom životu. I ako mi pokažemo da nemamo ljubav, već istim načinom odgovorimo na njihova nedela, znači nedelom, zapravo pokazujemo da su oni u pravu. Hajde da analiziramo život loših ljudi. Oni su imali jako težak život. Oni su imali jako nesrećan život. Oni nisu imali jednu osobu u životu koja ih je volela. To je veliki problem. U Jasenovcu, onaj ustaša koji je klao toliko ljudi, silovao devojčice, koji je izmislio onaj srbosek za lakše klanje, da to ide brzo, koji je vodio u trci za klanje ljudi, i to za par stotina ispred svih, je više zaklon. Da je sebi mogo da priušti da dovede malu Milicu od 10 godina i da se na njom iživljava i tako dalje. On je zver, prazna ljuštura. Ja sam potpuno siguran da su se demoni stideli kada su videli tako nešto. I odjedanput viđa pod drvetom jednog starca koji se smeje. To je grimasa koja u jednom takvom paklu ne može da postoji. Osmeh i pakao, klanje, klanica, logor ne idu jedno sa drugim. I ovaj prilazi i sad onako, on je glavni, on je Bog, on osuđuje, on može ima moć. Šta se ti stari smeješ tu? A on ga gleda sa ljubavlju, starac mu kaže. Gleda ga sa ljubavlju i kaže, samo ti sinko radi svoj posao. Ajde, matori, reci, živeo HDZ, inače ću da ti odsečem uši. Samo ti sinko radi svoj posao. On ga uhvati i odseče mu uši.
sad ćeš da vidiš. Ko si ti da ti meni prenosiš? I dalje. Iskopamo oči, izvadimo srce, ubije ga. Izmasakrira ga. Posle više nije mogo da kolje. Nije proboje, ne može. Tresu mu se ruke, on doživljava stres. Dobija napad. Oni ga zatvoraju i ne zna šta se dešava s njim. On ne zna šta se dešava sa njim. Niko ne zna. A u njemu samo glav, reči, samo ti, sinko, radi svoj posao. On je ubio hiljade ljudi, preklao, ali je tad ubio jedinog čoveka koji ga je voleo u njegovom životu. Koji je pokazao i trunku ljubavi prema njemu. Nije ga osudio zbog toga. Nazvao ga je sinom. I on posle toga više nije mogo da kolje. I to sve znamo pod zapisa doktora Zeca, koji je ušao unutra i slušao šta mu je on rekao. I on kaže, da li, doktore, znaš da ja sad mogu da te zakoljem ovdje i da nikome ne odgovaram za to. On u ćošku jednom, mračna ličnost, drhti, ne može da dođe sebi. A doktor kaže, znam. I on onda kaže, objasni mi šta se dešava sa mnom. I on njemu priča sve to i zahvaljujući tome svedočanstvu mi znamo šta se zapravo dogodilo. On je to ispričao, on je posvedočio svoja zlodela i ljubav starca Vukašina. Samo ljubavlju možemo razoružati ovaj svet i ove naše neprijatelje. Ne gnevom i ne vatrom. Ovaj svet se menja tako što ćemo đavola da iselimo iz naših duša, iz naših kuća, iz naših gradova, iz naše države. A nije ni problem isterati njega, iako je to veliki problem. Problem je useliti i nastaniti Boga. Đavo je kroz svoje sluge, razne organizacije koje vladaju ovim svetom i kroz pare, kao svoje najjače sredstvo, spustio korene duboko u ego svakog čoveka koji postoji na ovoj planeti. Ego svake firme. Ego čovečanstva. I ovaj svet može se menjati samo onako kako je menjao Hristos. Čovek po čovek. Duša po duša. Ne sad ti da dolaziš kao spasitelj nacije. Evo ga novi Karađorđe. Evo ga novi ovaj ili onaj, više koliko ih je bilo. Nego, evo ga Hristo. Evo su Hristovi. To je jedini način da promenimo ovaj svet. E sad, to smo pričali, već 100 puta sam vam to rekao, znate to na pamet. Ovaj pop stalno priča jedini način je ljubav i stalno priča o ljubavi, ali možda ćete nekada i shvatiti koliko je ljubav veoma moćno oružje u odbrani protiv svakoga zla, u odbrani protiv svega i koliko je ljubav danas zaprljana da više čoveku ne možeš da objasniš šta je ljubav. Na zapadu, u Americi, u ljubav veruju kao i u Deda Mraza. Jednu izmišljotinu, jednu bajku koja ne postoji. Kada ja moram sa ženom, sa kojom želim da izrodim decu, da potpisujem ugovor da nakon razvoda braka ona ništa ne dobije. Ili pak da naš brak važi 5 godina i onda ako nam se svidi produžit ćemo još 5 godina. Ako nam se ne svidi po isteku ugovora, svako je slobodan na svojoj strani. To je normalno. Normalno. Tome se više niko ne smeje. Daleko nenormalnije stvari su normalnije danas. I vi ćete da se pojavite da kažete šta je ljubav danas u ovome svetu. Da li vi znate koliko puta se u toku dana upotrebi reč ljubav za mesta šta i gde ona nije? Koliko se radi na tome da se ljudima pomrse kolci šta je čast, šta je ljubav, šta je čojstvo,
Šta je čojstvo? Zna neko šta je čojstvo? Junaštvo je kad odbraniš sebe od drugih, drugi te napadnu i ti odbraniš sebe od, recimo, 5 napadača. To je junaštvo. Drugi od sebe. Na druge braniš od samoga sebe. Marko Milo. Brak ne može da postoji ako nema čojstva. Ne može da postoji. Jer ako će žena da kaže mužu sve što je na pameti i da ga ni malo ne poštedi svoje nezadovoljnosti iz ne znam kog razloga, svoje agresije, svoje nervoze, svoje živčanosti, ni malo da se ne ujede za jezik, taj brak ne može da postoji. Ili će taj muškarac da prestane da bude muškarac i da poklekne pod terorizmom, i ovo pričam zato što u većini slučajeva takva situacija danas, pod terorizmom psihičkim te žene, koja stalno čanta, koja ga stalno napada, ili će se braniti. Ako se bude branio, tu će svađe biti neprekidne, konstantne. I tu se stvara jedno okruženje u kom deca ne mogu da uspeju. Jedna klima koja nije pogodna za te sadnice. Nemoguće je da deca opstaju u takvom braku i dolazi do razvoda. Ili do prevara, do nezadovoljstva. I kad ljudi dođu i kaže imam problem sa ženom, on ne kaže ona mi je ružna mnogo, bila je lepa, ne kaže udebljala se sad pa ne mogu da je gledam, nego kaže ne mogu više da je slušam. Oni više nisu na istoj frekvenciji. Nema čojstva, ona i on, što na um, to na drum. Nema klapne ovde, da neko nekad zaćuti. Da neko nekad kaže, ej bre, stani, kako? I zato brakovi pucaju, zato brakovi ne mogu da izdrže nalete ovog sveta. Ne samo brakovi, veze. Vi vezu ne možete da držite, kamo li brak? Brak možda traje 30 godina, 40 godina, a veza ne može da traje ni 2 meseca, ni 3 meseca. A to tako ne ide.